kraljevski dar, bisernu čaroliju. Da li je to moguće? Da li si ti naša ćerka? Jeste. Jesam. Ali kako? Ponovo, Kaligo. Pre mnogo godina platio mi je da ubijem vašu kćer. Ali nisam mogla. Zato sam je umjesto toga odgajila. Daleko od njega. U tom slučaju, mislim da ovo pripada Lumini. Vaše veličanstva, stvarno mi je veoma, veoma žao što sam je držala daleko od vas sve ove godine. Mislila sam da je štitim. Ali istina je da nisam mogla da je se odreknem. Ono što je važno, ona je sada ovde. Lumina, dobrodošla kući. Kući? Mislite, u dvorac? Ovde? Ali to neće biti dom ako tetka Sila i Kuda nisu ovde sa mnom. Ne, to ne bi bilo u redu. Naravno da bi bilo. I ti si njena porodica. A ovo je i dalje kraljevski bal, zar ne? A sada i bal dobrodošlice. Muzika, maestro, molim vas. Mislim da mi dugujete igru, princezo. Kao što sam obećala. Naravno, bit ću ovdje.